Ovoj šaki, vrtu. Ajde. Vrtu. Yeah. Poselamite koga želite. To je to, kad će moja Farida čuti. Poselamite ga, neću ja sve. Znaje njezine i sinove i sve. Dođi, oba sve ženi. Dođi, se para da ženi. Da vidiš, oca i matke. Ja bi se dobro poskola. Ja mislim da je Sarajevo. Ajde, vao. E, Sarajka. Ja. Lijepo, vao. Ićemo u pohodu Sarajevo. Ne znam, tako... Vidjet ćemo Sarajevo. Tako sam čula, ja ne znam. Eto i da i ja nek posela. Ja ću. Umreti neći. Ja ću, ja raću. Feridu moju. I nek dobro sluša s nalje. Ja, ja, ja. Nemoj da se požali na nju. I ti. I ti svoj. Evo i kogora delama neće, nijedan od njih. Ko? Pa gdje će ići opet? Neće? Ne smijem govorit, trenizirati da se ne govorit. A da mi se uženio, ja vam dao govorit. Pustit kad se priznao. Neće ružit nikoga. Nikoga ne smijet, nikoga ne ružit. Ne ružit, ne zira, kazujem nešto. Samo lijepo pričanje. Samo ne vedam. Što rekla mi da bih. Nemoj vala plaho, malo. A malo? Malo, malo, malo. Neće vala nikoga, nisam nikad nikoga ruka. Stavljala se. Tere me ruče stepen. Hajde ti, poselami ko svoje srce. Moje srce, moje džigere. Naslonim na njega. Za njim ću sve bolovati. A za mojom drugacom? Ma žene! Za Sakim. A moj Sakim ne zna da mi za njim bolimo. On misli da smo ga rodili i odbacili. Diko, nemoj mi se kirati da reču, da ću što mi njima donosi. Moja mati da je zlijem nju, kroz sam ga našla. A on neće da pisma postavi. Ne mere, ne radi, ko šta vam da prije, mi se dogovorili. Kad se dušman uplete. Mi smo se dogovorili da prodamo kuću. Ako vaki, neče skupno. Pođe kuti i klikne, taj. Hajde, hajrija, hajrija, salame, osrca, osrca, salame. Et suzama, et suzama, da salame. Suze moje. Vidite, nek se vrati kući. Daj Bog da mi dođi. Ne treba voliti kad da su. Valao, neće se, neće se. Evo, jedan put sanjam ga kada majka i Ana dajem 50 maraka. Da će otim 100 maraka, samo ti bilo okrodenje. Gledao lijepe, nja se treba kazi kap. Kap sam mog sokiva lijepo usla. Plaći, stavno plaći. Znači nikad nikom se neće da bude. Od ove kuće nema nikom u to plana. Hajde Sakive, srce moje, dođi kući da vidiš kakav ti je kuća polila. Dovedi ako hoće 15 žena. Mama je jedna od 15 mi dovedi. Da ti vidim kakav su ti. A i ova vam bom čeka sa djecu. Ne krivi, na njega samo što se ovdje ne ovdje. Hajde Savkane, poselami prvenca. Ajde on tebe, Salko, najviše volim. Ja, ja, ovdje on meni, a samo tu se ne javi, Salko, on ne zna za vame da sam ja živo, ja znam za njega, ja ne mogu zaboraviti nikad. Pa slagam mu da ti njega nećeš. Ali neće se kajat, hvala meni, nego sebi će se kajat, pa nek radi šta hoće. Evo ja u njegovoj kući, čuvam njegovu kuću bolje, ne svoje. Žena, djeca, hvala Bogu, slušaju, radi ona malo. Šta fali sada i ono... A to će vrijeme pa će uzet šta, na šta, malo ono, prine, koje zima, ono, krpa, kuda će? Evo, kuda će? A je li koga te na takvu kupa? A uvijek. Uvijek što je okladio, on se... More živi. A joj da snaje se smijao, ali koji... Ako žive, ovi more... Hajde, hajde, da vidi Sakip kakve su sobe. Ja, hajde, slikajmo sobe. Znašti kada sam i prije tebe rike vidim? Ima ovdje ove prvo dom. Hajde, bako. Neka, polako, polako, onako. Evo Sakve, ti znaš kud je hodnik uz sobe. Sve ti je to gledao, ne mogu ti ja sve objašnjavati. Evo, moji sami voli kviti. Ajde, hajde, ostav tam. Tamo ostav, ja ću ju približiti na kauč. Kako ja vas prijavam se sad rodim? Evo, Sakve, vidiš, sve ti je tu. Sve je, Sakive. Tvoje? Evo, hajde, samo vi će da dođe. Te žena da vidiš. To sanjava nastavljena. A mani, ne bi sine nije opoznala. Boga mu ucre iste očku, mi ide i usta. Znate tu noli. Jesu, aha. Gde stavite? Ko vila je ona meni, ko vila. Zira. A, sve. Snimi zanjavu, nasli. Ja. Kutke.
Sad ja vidim njemu, hajde za ide, rekao je spovjeti, jer neće imat kad uđu, ne uđu. Pa nek' je pometeno. Hajde tam da vas. Kažem, sve onda je sve opetala. Stanila da vidiš. Evo, popatilo, samo da prostavim ga. Oprala. Jel to ne izdira? Evo, samo da... Da prostrim ga. Nisi joj ništa, ništa. Ništa, sve, samo čeka da se otvi dolje. Evo, pa ti da mu niđe. Dok je sakrla, da mrzivaš, sve će odmijeno. Eto, vidiš? Evo, Ivo, evo, osjet. Nije se bila kod to radi. A ne ima. Gledaj, evo, tvoje. Evo, kladilo dvije kante meda, čuvam za njego. Evo, sako vidiš, ma... Imaš ja. Meda, Hajrija. Ha? Meda za njega. Imaš meda. Evo. Eto, nek vidi sve, viseće se otkinute, ali kad dođe, nek meće. Ali gorči što ti da vidiš regal, ona je njegov, ko Božija lutka. I vetrina, i regal, i sve. Viseće se vidiš otkinute. Je li televizija tu bila njegov? Ovo je televizor, naš televizor. Ajde sad na tepih. Uglavnom je lijepo. A tepihi? Tepihi su moji. Nije sam. Možda se odnese na samo onda. Pelanjica, sinim.